U hotelu Fontana zadovoljni su posetom tokom novogodišnjeg i božićnog praznika. Specijalne pakete pripremili su za sretenje i dan zaljubljenih. Hotel Fontana je i ovoga puta dokazao da je pre svega porodični hotel, samim tim veliki broj rezervacija i prodatih paketa je upravo usredsređen na porodice. Takođe, u samom danu zaljubljenih, znači ono što je posebno interesantno jeste da je paket uživanja u dvoje prošao jako lepo. Razlog jesu sadržaji koji možemo da pružimo, a to je, kada pričamo o zaljubljenima, naravno, fenomenalan wellness i spa centar, romantična večera i posebno interesantno jeste da će u tim danima biti organizovana i degustacija vina. Osim cenovnih pogodnosti, sve koji se odluče da nastupajući praznik provedu u Fontani, očekuju i zanimljivi sadržaji koje ovi paketi uključuju. U sastavnom delu paketa su već i definisane određene pogodnosti, samim tim popusti na tretmane, na la carte restoran, a ono što je veoma zanimljivo jeste i noćno kupanje za naše drage goste, koje se naravno povezuje sa VIP terminom posle 10 sati, tako da će i mladi uživati, odnosno zaljubljeni parovi i svi naši dragi gosti. 14. i 15. februara u lobi baru hotela Fontana biće organizovana degustacija vina. Zaljubi se u vino. Hotel Fontana može da se pohvali fenomenalnom vinskom kartom, što dokazuju mnogobrojni gosti koji se vrate i traže baš to neko specifično vino koje su probali samo ovde kod nas. Ali ovoga puta će 14. i 15. februara naši gosti hotela moći da uživaju u degustaciji vina raznih vinara, ali ujedno ta degustacija će biti omogućena i svim drugim gostima, odnosno gostima koji su posetili Vrnjačku banju, a naravno i meštanima. Mi se posebno radujemo o tom periodu, pogotovo februar kao mesec ljubavi i naravno gde je ljubav, tu je i vino i sigurna sam da će pored dobre hrane, dobrog vina moći da uživaju u sadržaju hotela Fontana, ali opet kažem i u divnoj Vrnjačkoj banji koja je u ovim mesecima prelepa. U Fontani su mislili i na najmlađe goste. Praznični paket obogaćen je atrakcijama za decu.